Kako su izgledali tvoji prvi susreti sa Brendom i sa Draganom i u kakvim ste odnosima danas? Sjajni. Lepo, Brendu sam poznala davno, na početku svoje karijere, kada sam došla u kuću Grand da izam svoj prvi album. A Draganu sam upoznala posle, kada je ona otvorila svoju televiziju i ja sam bila zaista onako rad vidim gosti, često sam se pojavila u televiziji, tada sam ih upoznala i onako volim ih zaista. Da, u februaru nas čak primljeni koncert u areni. Da li ćeš doći? Pa ja, ako ne budu imala neke nastupe, sigurno da ja zaista nju jako. Pošto je i voli njene pjesme, zaista da ga ima fantastične pjesme uz koje sam ja odrastala. A Cecija Zlatović, kako je ona prijatno? Fantastično. Ne se razlikuje, da kažem, prijatnosti u ovom scenariju s kojom mi vidimo? Ne. Cecija je zaista onako kako se predstavlja javnosti, možda čak malo i opuštenija i onako jedna potpuno draga žena. Kako ste zadovoljna, kako je publika prihvatila vaš duet? Prezadovoljna, pa to se i vidi prosto iz priloženog. Publika govori sve, ja evo, zaista već par vikenda unazad izvodim svoje nastupove i zaista sam.